sad? Ajde, kaži ono dole. Evo tako su oni ispali. Brzo, vladi. Gotovo je, gotovo. Izgleda sam stavio malo gvožđa. Daj da otkujem. Tvrdo? Jeste. Pusti se. Rupica cementirala, više se začepila. Zalepilo se. Ne mrda. Kako počelo ovako da se stopi? Šta? Ovo. Šta je to za njih? Da, no je okej. Čovječ, sad ima 1100 stepeni u tom. Kako je ludo. Šta je njima? Pec, pec. Moguće da to nije bilo dovoljno. Ili je tu uopšte upadalo? Jeste ono što je upad. Ajde razbij ga, brate, šta? Se olati. Ne smijem ni ja. A ono ovako vidi, da čo? Snime? Što ti je donao na lik?
Sve se dobilo. Šta je ovo ispalo? A to je to. Dobio si džubu. Jo, čovječe, ovo je neka kuglica bole. Jebote, evo ga. Snimaj bole. Jebote, sad. Ostavi put, ostavi put. Jebote, izlezam. Jeste. Jeste, čovječe. Jebote, sunce, ne mogu da verujem. Ja sam da neće biti ništa od ovoga. Jeste, čovječe. O, Bože, aleluja. Dobili smo. Šta sam tražio? Izgleda. Možemo vidjeti na kovanju kako će se ponašati. Pretpostavio sam, ako uspe da će biti toliko. Neće biti veće. A sad ćemo vidjeti dalje šta je. Ajde, bubnemo u vodu. Da, i kako se vide ekserčići. Aha. Evo ga, tu i tu i tu. Da, znači mogu je ladno to da ide na dno, Kako misliš na vodu? sa dna da se greje. Da se ohladi, da ga izmerim, ja po gramaži znam koliko mogu da izvučem. I po veličini od prilike. Ne meni da ga držim. Vruće su nešto. Stisni dobro. Ajde slikaj se. Slikaj ga.